Gotovo je sad, više nema nazad. Mitrogol. Ovde su postojali fudbaleri koje sam ja zvao da su bili Mister Gol, sad si ti Mitrogol. Čestitam ti na ova tri gola, naplaćuješ neke ranije utakmice i tvoj saigrač, tamo ti si već bio otišao. Složili smo se u jednom da je bilo mnogo lepo. Pa tako je, apsolutno. Sve polako dolazi na svoje. Naravno, ušli smo ponovo od početka jako, jako ekipa mešala, ona se bori za opstanak. Izašli se na centar, tamo ih zatvorili, tako da oni nisu znali gde. Tako je, bi sve išlo kako treba. Golovi su došli naravno sami po sebi opet, jer kada igraš dobro, daješ to maksimum, sve to dođe na svoje. Hvala Bogu da je tako. Ovo proleće nekako drugačije, ti si ranije bio u Radničkom i prvi deo, ali ovo sad nekako sve izgleda, momci mi kaže malo predivna atmosfera u slačionici, lepo se radi. Prosto vam je drago što nosite dres Radničko? Pa jeste tako, to je isto, vide se i po rezultatima, stvarno momci su, svaki momak je ovde dobar, neiskvaren, željan rada, što je jako bitno, i stvarno imamo tu neku hemiju koja se ocrtava na terenu. Ja bih rekao da su ovo pripreme za naredno prvenstvo i za prvu ligu. Za ono što tek sledi, pa da će Bog. I se slažeš? Slažem se. Ajde, čestitam. Hvala najljepše.